Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, ja ispred sebe imam ribu, oslić, očišćena i oprana riba. Dalje krenut ću sa receptom. Uzet ćete jednu posudu, jednu činiju, 1 do 2 limuna vam je potrebno. Istisnite sok. Stavit ću u posudu sok od 2 limuna, sveži beo luk da istisnite kroz presu ili ovako u granulama, otprilike jednu kašičicu. Dodat ću i crnog bibera, 2 kašičice dodat ću suvi začin, znači dodat ću 1 kašičicu soli i ja ću dodati ovako ovu ljutu papriku, a vi možete dodati slatku ako niste ljubitelj ljute paprike. Sve ove sastojke ću pomešati, zatim ću dodati ulje, možete obično ili maslinovo. Sada možete ovako celu ribu peći, ja ću je peći u rerni i nadam se da će vam se svidjeti ovaj način kako ja pripremam oslić iz rerne, a možete izrezati ako su krupniji komadi, da izrežete ovako na manje ili možete izrezati samo na pola. Ja ću ih izrezati samo na polovinu. I tako izrezane stavit ću u jednu posudu, ali prethodno ovako uvaljete ovu marinadu i stavljat ćete u posudu. Svaki komad, znači uvaljite malo ovu marinadu i spustite u posudu. Nakon što ste uvaljali, umešite malo ovako one koje su prve, evo ovako, i pustite da odstoje jedno 15 do 20 minuta. Nakon 15 do 20 minuta, pošto su ostajale ribe u marinadi, uzete jednu posudu ili ovako jedan plato, stavit ću obično brašno, jedno 200 grama, to ću dodati kukuruzno brašno, možete i palentu, jednaku količinu dodajte, po 200 grama i jednog i drugog brašna, zatim ću lepo sjediniti rukom. Treba će vam ovako jedan pleh obložen papirom za pečenje. I onda ćete uzeti ovako odozdo odstajale ribe u marinadi, oslić konkretno. Uvaljajte u kombinaciji 2 brašna i ređit ćete u pleh. Rernu uključite da se zagreje na 200 stepeni. Nakon što ste ovako sve uvaljali ove komade ribe, dodajte malo samo ovako preko ulje. Iako se zagrela rerna, možete ubaciti na pečenje. Nakon pola sata pečenja sa jedne strane ovako, okrenut ćete sa druge strane. I vratit ćete da se baš onako lepo zapeku, da budu baš onako reš pečene. Pogledajte, dragi prijatelji, kako izgledaju ribe, odnosno oslić ispečen u rerni, bez suvišnog upijanja ulja, a zaista pogledajte kako on predivno izgleda i kako je on lepo pečen. Možete servirati tako za vašu slavu, ispeći bez širenja neprijatnog mirisa dok pržite ribe, znači možete ih ispeći i u rerni. Jako lepe su i jako ukusne, mogu vam reći. I pogledajte kako se ona odvaja od kosti, pogledajte kako zaista lepo izgleda. Kao što vidite, vidite kako je to fino, kako se lagano odvaja kost, baš lepo ispečeno. S jedne strane pola sata i s druge 20 minuta i dobit ćete zaista jedne predivne i preukusne ribe. A lepe su i kad se serviraju. Pogledajte kako one izgledaju
na tanjiru. I vaš ostić iz rerne izgledat će zaista božanstveno. Pogledajte. To je bilo za danas sa mog kanala. Jedan predlog kako možete pripremiti ostić iz rerne bez suvišne masnoće i bez širenja neprijatnog mirisa u stanu. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao prijatelji!